Dobrodošli u predizborno sučeljavanja na Južnim vestima. Povodom vanrednih parlamentarnih i lokalnih izbora koji nas očekuju 17. decembra, danas imamo dvoje gostiju koji su pristali da sednu za isti sto i da malo razgovaramo o predstojećim izborima. Sa nama je jedna od najaktivnijih narodnih poslanica u prethodnom sazivu i profesorka univerziteta i potpredsednica Dveri i predsednica Dveri Niš, Tamara Milenković-Kerković. Hvala vam što ste ovde. Dobro večer, hvala vama što ste me pozvali i hvala vašim gledalcima na pažnje. I sa nama je gospodin Nebojša Bogdanović. Da vas malo građani bolje upoznaju, vi ste nekada kao predsednik vladajuće koalicije ispred SPS-a bili jedini uzdržan kada je aerodrom poklonjen državi. Sada predstavljate Narodnu stranku. Hvala vama što ste ovde. Da, hvala vama na pozivu, dobroveče vama i vašim gledalcima. Ovako, volela bih da počnemo od ključnih tačaka vašeg programa, ali da se malo fokusiramo na to šta ti programi znači za jug. Pa evo, Tamara, možete vi da nam prvo kažete ključne tačke, tako da građani juga to najbolje razumiju. Hvala vam, hoću. Samo ću da prethodno skrenem pažnju na dve stvari koje ste pomenuli u svom uvodnom izlaganju, a koje hteli vi ne hteli govore jasno o situaciji u kojoj se nalazi ova zemlja. Prvo, to su vanredni parlamentarni izbori i vi ste drugo rekli da smo mi pristali da dođemo na sučeljavanja. Dakle, sve to su vanredne situacije. Da dve političke partije pristanu da dođe na sučeljavanja, to se ne dešava u demokratskim zemljama, već su političari dužni da se obraćaju građanima i da sučele svoje mišljenje, da građani to čuju. Tako da, hvala vam na ovom pitanju. Zaista je bitno, pogotovo za građane juga Srbije, kojima sam pokušala da ovih godinu i po dana se obraćam i da im ukažem na to, kao što sam pokušala vladajućoj koaliciji, kakva je situacija na jugu. Svako ko putuje zemljom vidi drastične razlike između severa i juga Srbije, tako da je naš program pre svega ekonomski, ali i socijalni program, usmeren na nekoliko glavnih tema. Naravno, ne može se zaobići pitanje fransko-nemačkog sporazuma i odnosa svake stranke prema njemu, za koji sam insistirala da svako pre ovih izbora kaže šta misli o tom sporazumu, šta misli o ovoj vlasti koja se sve vreme izdavala za patriotsku, a dovela nas do i nacionalnog sloma, i da jasno kaže građanima pred izbore šta on misli. Međutim, obzirom da se svakako tema juga Srbije i naših krucijalnih poruka biračima se svakako tiče Kosova i Metohije, koje je nama ovde pred kućom, i jug Srbije, ja sam nekoliko puta rekla da su jug Srbije zbog ekonomske devastacije praktično prepustili Kurtiju i zbog socijalne devastacije građana Srbije. Tako da naš ekonomski program polazi od toga da je i u finansijskom i u privrednom i u prehrambenom smislu i suverenitetu ova država izgubila svoj suverenitet, da je i ova, ali i prethodna vlast dovela do urušavanja suvereniteta. Tako da danas ova vlast je to samo dovela do paradoksa, jer ona provodi istu ekonomsku politiku koja je naopaka, koja je antinarodna, i sada to građani jako dobro osjećaju. Posledica te politike je veliko siromaštvo i ono će se tek produbljivati, ja nažalost to moram da kažem. Tako da se naš ekonomski program temelji pre svega na tri osnovne elementa ekonomskog razvoja, a to je da Srbija mora da povrati najpre svoju monetarnu suverenost, dakle Narodna banka Srbije mora da izađe ispod protektorata Međunarodnog monetarnog fonda, jer Narodna banka Srbije ne može da pomaže državi i privredi domaćoj, već se privreda zadužuje, već se država zadužuje u inostranstvu. Dakle, to mora da se promeni. Osim toga, treba da prestane preterano zaduživanje države. Ono je zaista enormno, došlo do 20 milijardi evra odnosno 20 milijardi evra više u odnosu na 2012. godinu, i nastavlja se. Svaka sednica parlamenta je po 1,2 milijarde, po 2 milijarde evra zaduženja. To je neodrživo, to će neko morati da plaća, a plaćat će građani Srbije i njihova deca. I najzad, naravno, tema monetarne ekonomije, odnosno monetarne politike je vrlo duboka, ali se ona pre svega zasniva na institucijama koje treba da se osnuju, a to su Privredna banka, to su Razvojna banka i Izvozna banka, koje moraju da podrže domaću privredu. Pored toga, drugi taj stub ekonomske politike je fiskalna politika, koja mora da postane konačno pravedna. Srbija ima najnepravedniju fiskalnu politiku u Evropi. Kad kažem fiskalna, to znači porezi. Dakle, u Srbiji jedino i najbogatiji,
kojih je prema Forbesovoj listi 43 milijardera i 33 hiljade milionera živi u Srbiji, a oni su u 80% svoje bogatstvo stekli u poslovima s državom, tako da eto, da je novac građana otišao. Dakle, oni plaćaju isti porez kao i najsiromašniji građani koji, evo, kao ovih 7000 ljudi koji u Nišu nemaju struju, dakle, čitav jedan grad. Dakle, mora se uvesti porez na luksuz, porez na bogatstvo, porez na ekstra profit. Ima tu mnogo stvari koje još mogu da se kažu, ali nemamo sada toliko vremena. Hoću da građanima kažem i o trećem stubu, a to je privredni razvoj. Politika ekonomska se do sada zasnivala na jednoj suludoj, rekla bih, politici subvencionisanja stranih direktnih investicija, koja može da bude deo privrednog razvoja, ali ne može da bude sve. 93% svih sredstava, a mi ne znamo kolika su, jer nijedna institucija nije htjela da nam, da, i meni konkretno, da odgovor na pitanje koliko je milijardi dato stranim investitorima, koji dobiju 150.000 evra po radnom mestu da bi naši građani radili za minimalac. Dakle, to je neodrživo. Srbija nema industriju, mora da se obnovi industrija, i to pre svega u devastiranim područjima, kao što je jug Srbije, i u demografski ispražnjenim područjima. Do 2050. godine, ukoliko se ovim tempom nastavi, jug Srbije neće imati polovinu stanovništva koje ima sada, a sada ima manje nego što imaju Kosovo i Metohija na duplo većoj teritoriji. Dakle, to su urgentne teme, naravno socijalna politika. Mi našu socijalnu politiku temeljimo na smanjenju siromaštva i na borbi protiv korupcije, jer su one korelativno povezane. Korupcija koja je najveća u Evropi kod nas, da ne pominjem sve afere koje su građani, sigurno sam svesni, za koje su čuli, dovodi do ogromnog osiromašenja. U Srbiji je svako četvrto dete siromašno, ne na granici siromaštva, već siromašno, što znači da nema tri obroka dnevno. To su nedopustive stvari. Tako da je naša socijalna politika fokusirana i na radnike koji su obespravljeni, na zaštitu njihovih prava, na osobe sa hendikepom, siromašne penzionere kojima insistiramo da moraju da se vrate nepravedno otete penzije, zaposleni kojima se ne isplaćuju zarade. Dakle, država mora prvo da oduži svoj dug prema ljudima, a da onda idemo dalje u socijalnu politiku. Hvala vam najlepše. Da ću sad vama vremena malo da nam kažete koje su te ključne tačke koje biste izdvojili ovim građanima juga. Znate kako? Mi smo još kad smo razmišljali o tome sa kim možemo da pravimo koaliciju, postavili smo tri ključna pitanja i kogod je na prva dva odgovorio sa ne, a na treće sa da, mogao je da računa da se razgovara o koaliciji. Prvo je ne francusko-nemačkom planu, jer to je apsolutno u ovom trenutku krucijalno pitanje, budući da prihvatanje tog sporazuma direktno vodi Kosovo u članstvo u Ujedinjenim nacijama i tu je kraj sa delom naše teritorije i što je najvažnije, na tome se ne bi završilo. Drugo pitanje je da li ste za kopanje litijuma u Srbiji? Odgovor je također ne. Jer danas se litijum ne kopa nigde u svetu gde je teritorija nastanjena ljudima, stanovništvom. To se svuda kopa u pustinjama, u bespućima, u Čile, u Americi. Mi, nažalost, smo zemlja koja nema toga i to bi značilo trajnu i potpunu devastaciju našeg prvorazrednog poljoprivrednog zemljišta, prvoklasnog. Prema tome, na to pitanje je također odgovor ne. I treće pitanje, da li ste za promjenu sistema? Na to pitanje se mora odgovoriti sa da, da bi se sa nama uopšte moglo da razgovara. Dakle, nema govora o tome da li će se sutra nešto, bilo šta, razgovarati o bilo kakvoj mogućnoj koaliciji ili saradnji sa SNS-om. Odgovor je ne, jer ovaj sistem se mora promeniti. Što se tiče ovog o čemu je profesorica Kerković govorila vezano za monetarnu politiku, za ekonomsku i tako dalje. Mi smo, kao uostalom i kod prva tri pitanja, mi imamo vrlo slične programe. Zato je nama veoma žao što takve snage desnice, odnosno konzervativne, patriotske, nacionalne snage nisu nastupile u jednoj koloni. Nažalost, ne bih sada o tome, ali svima je jasno da mi u tome nemamo apsolutno nikakvu krivicu kao Narodna stranka. Naprotiv, mi smo do kraja insistirali
na traganju za rešenjem da izađemo svi u jednoj koloni. Da li mislite da biste tim imali veće šanse na ovim predstojićim izborima? Siguran sam u to. Ne samo mi kao stranka, nego svi, jer tu je postojala sinergija i tu ne bi bilo broj mandata tako što bi se sabirao broj osvojenih pojedinačnih mandata. To bi sinergijskom snagom bilo daleko veći broj mandata. Profesorica je govorila, naravno, ona je vrlo stručna za to, a mi takođe u programu imamo tu ključnu stvar, a to je finansijska suverenost. Neću da ponavljam reči, sa tim se apsolutno slažem, jer vi bez te suverenosti, ako vi nemate svoje banke, molim vas, pa ko će pratiti ovu privredu i građane ako profiti odlaze u inostranstvo? To mora biti i razvojna banka i sve ono što je profesorica rekla, apsolutno se sa tim slaže program Narodne stranke. Kad je ekonomija u pitanju, pa o tome nema ni govora. Bez ekonomske samostalnosti vi nemate ni jednu drugu. O kakvom bismo mi suverenitetu govorili ako nismo ekonomski samostalni? Ja sam u više navrata na mnogo mesta učestvujući na razno raznim forumima, budući da sam u tri uzastopna mandata bio potpredsjednik regionalne privredne komore Niš, govorio da je glavno pitanje Niša i južne i jugoistočne Srbije reindustrializacija. Nema govora o nekakvoj radno intenzivnoj delatnosti, o motanju kablova. To neće doneti nikakav prosperitet. To daje samo lažnu sliku o smanjenoj nezaposlenosti i tako dalje. Međutim, nama treba visoko tehnološka, sofisticirana privreda. Nešto što će zapošljavati na hiljade stručnjaka koje svake godine iznedri Niški univerzitet. A ne, molim vas, da stoje u pelenama i da motaju kablove. Da li bi to značilo da vašim dolaskom dolazi do zatvaranja tih fabrika? Ne. Šta bi to značilo? Nema zatvaranja fabrika, neka svako radi. To bi samo značilo da se menja kurs. Da to više ne bude praksa. Da to ne bude ta radno intenzivna delatnost, nego da to budu visoke tehnologije. Evo, navešću vam jedan primjer koji je sad aktuelan u globalnom svetu. Vi na Tajvanu imate jedino mesto u svetu gde se proizvode ti mikročipovi koji su u toj meri sofisticirani, a potrebni raznim industrijama od automobilske preko drugih industrija, i sada svetski stratezi razmišljaju o tome da treba naći još neko mesto u svetu, budući da se ne isključuje mogući veliki potencijalni sukob u tom delu sveta. Ja mislim da bi jedna od tih tačaka mogla biti stabilna, uređena, ali pravna država Srbija. Jer bez toga, bez te stabilnosti, nema ozbiljnih investicija. Zašto mislim da bismo mogli? Pa mi imamo znanje, imamo struku, imamo, čak Niš bi mogao biti taj grad. Zato što Niš posjeduje elektronski fakultet koji decenijama ovde postoji. To je nešto za što ne treba mnogo prostora. Tu treba pameti. Znate, ja sam bio svoje vremeno u Danskoj u nekoj privrednoj delegaciji i onda su mi Danci rekli, mi smo siromašna zemlja i mi smo se razvili tako što smo znali da moramo napraviti neki proizvod koji će sadržati malo nekakvog materijala, jer mi nemamo ni rudnih bogatstava, ni ne znam čega drugog, a da tu bude ugrađen kao input mozak, da bude velika pamet. I onda su oni počeli da proizvode merne instrumente, svakog tipa merne instrumente, sve što se meri na svetu najbolje dolazi iz Danske. Ne mislim tu samo na temperaturu ili ne znam, vazdušni pritisak ili bilo šta. Recimo, ako merite viskozitet jednog vlakna pamuka, on će se isto meriti na danskom instrumentu. Dakle, Nišu treba tako nešto. Nišu treba visoka tehnologija. I to možemo uraditi samo u sklopu decentralizacije društva i ne može za sve da se pita Beograd. O Nišu mora da se odlučuje u Nišu i moramo da vratimo neke institucije koje Niš izgubio.
da to bude početak decentralizacije. Ne može, svima su puna usta decentralizacije, a smer je potpuno suprotan ka centralizaciji, ka beogradizaciji, ka metropolizaciji. Mi moramo da vratimo aerodrom i moramo da vratimo regionalnu privrednu komoru, Niš. Znači, za vas nije dovoljno što Niš ima najmoderniji klinički centar, evo sad Leskovac najmoderniji stadion. Vi ne mislite da je to dovoljno za decentralizaciju juga? Znate kako? Osnova svega, to će vam profesorka bolje objasniti, je ekonomija. Lako ćemo mi sa stadionima. Prvo treba da znamo da imamo fudbal da bismo imali stadion. To je tamo negde na stotom mestu. Mi moramo da napravimo pravnu državu, da vratimo odlučivanje u institucije sistema. Moramo da imamo jasno razgraničenje između zakonodavne, izvršne i sudske vlasti, a ne da jedan čovjek derogira ovlašćenje svih tih nivoa vlasti i da sam o svemu tome odlučuje. Pa kad tome dodamo još nekakav paralelizam vlasti, gde se ne odlučuje čak ni u ovim slabašnim institucijama, nego dođe nekakav prokurator, nekakav komesar i odjednom mi shvatimo da on odlučuje o svemu u Nišu, a ne gradonačelnik ma kakav bio koga smo birali, znači onda imate jedno urušavanje pravne države i to dovodi u pravnu nesigurnost. Ta pravna nesigurnost neće dovesti ni investitore, niti će se ljudi dobro osjećati. A ovo čemu je profesorica govorila, kada imate suverenost u finansijskom sektoru, kada imate sopstvenu ekonomiju, onda imate i zdrav standard građana. Onda to nije iz kredita, onda to nije iz nekakvih fluidnih para, nego su to je novac zarađen iz novostvorene vrednosti i on je tek tada naš. Jasno. Samo vas da vratim, da ne bismo zaboravili taj deo, vola bih da kažete vi vaš stav. Gospodin Bogdanović je rekao o tome da smatra da je bilo bolje da se ta državotvorna opozicija ujedinila. Šta vi kažete, kakav je vaš stav tim povodom? Da li bi bilo bolje da ste vi sada na jednoj strani, a da ne branite, da kažem, dve strane, dve liste? Hvala vam na tom pitanju i hvala gospodinu Bogdanoviću što ga je pomenuo. Srpski pokret Dveri, koji je deo nacionalnog okupljanja, koji je stvoren, koalicija stvorena u oči ovih izbora, je još u oči prethodnih izbora insistirao na ujedinjavanju tada, kako smo je zvali, državotvorne, odnosno nacionalne opozicije. Tu je bilo dosta učešća intelektualaca poput gospodina Miloša Kovića, Galompar i tako dalje. Međutim, tada, nažalost, nije bilo sluha. Znate da je Srpski pokret Dveri izašao sa POKS-om i da je nakon toga imamo 6 poslanika imali u prethodnom parlamentu. I sada smo se zalagali za okupljanje nacionalno i pozvali. Međutim, očigledno je da je pritisak na nacionalnu opoziciju, gde naravno spada i gospodin Bogdanović, Narodna stranka i sve ove druge, kako bih rekla, suverenističke stranke koje insistiraju na povratku suverenizma u Srbiju, je izgubljen. Očigledno su imale mnogo veliki pritisak i pritisak da se ne napravi nacionalno okupljanje je bio mnogo veći nego sa ove druge strane gde je okupljanje napravljeno. Govorim sada o ovoj takozvanoj prozapadnoj opoziciji. Dakle, ona se mnogo lakše ujedinila bez obzira, čini mi se, na ogromne razlike, jer tamo imate i stranke koje su apsolutno protiv priznanja lažne države Kosova, odnosno protiv francusko-nemačkog sporazuma, a imate i one koje tu imaju vrlo fluidne stavove. Sa ove strane vi imate apsolutno iste stavove na ova tri pitanja, ja bih rekla da ih i više, kao što su uvođenje sankcije Rusiji, kao što je transhumana agenda, kao što je mnoge druge teme, naravno i litijum i naravno kosovsko pitanje. Tu je mnogo više saglasja, a do ujedinjenja nije došlo. Ja mislim da to govori samo o ogromnom pritisku vlasti, a čini mi se i nekih strana, sila sa strane, da do toga ne dođe i do toga nije došlo. Jer jasno je da je pravi konkurent ovoj kvazi patriotskoj vlasti SNS-a, koja se sve vreme izdavala za velike patriote, a dovela do apsolutnog nacionalnog sloma i u svakom smislu i teritorijalnog, da je interes da se ova grupacija stranaka na oformi bila, da je interes bio jako veliki i da je bio nekako sinhron. Dveri su od početka insistirale da dođe do nacionalnog okupljanja, da sve stranke budu tu. Ja mogu da vam kažem i lično i najiskrenije, ja sam se
najiskrenije zalagala i vrlo često da tu bude i Narodna stranka, da tu budu i druge stranke koje su državotvorne, jer smo smatrali da će doći do mnogo, mnogo jačeg pritiska na vlast. Ali tu smo gde smo. Dakle, imamo nekoliko stranaka državotvornih, suverenističkih, ali to ne znači da će, da neće nakon izbora doći do saglasja između poslanika koji zastupaju, rekla bih, vrlo slične stavove. Možemo sada da se fokusiramo malo, vi ste načeli temu decentralizacije, to je, mislim, za ove građane Juga nešto najvažnije. Pitala sam i gospodina Bogdanovića, pitam i vas, kako vi vidite decentralizaciju, kako biste sproveli i da li je za vas zaista to što vlast kaže da je decentralizacija novi klinički centar i najmoderniji stadion u Leskovcu, ili je trebalo pitati građane šta oni misle šta je decentralizacija i to sprovesti možda? Da li je normalno, evo ovako da postavimo to pitanje, da li je normalno da je najveći problem kada pitamo Nišlije, njihov najveći problem je to što nemaju kanalizaciju u 21. veku, što žive u blatu, što su rupe na ulicama, što kažu da je grad prljav, kao izdvajaju to kao najveće... To su najveće pitanja. Jesu važna pitanja i to kao, izdvajaju kao najveće probleme, nešto što je na nivou, ne znam, nekih osnovnih životnih potreba, da tako kažemo, a sa druge strane to mogu da idu iz te ulice u blatu do Leskovca da gledaju možda neku utakmicu evropsku. To vam je priča stara koliko i civilizacija o manipulaciji ljudima od strane vlasti. Evo ja u mojoj ruci držim nešto što je odgovor na pitanje decentralizacije. Ovo je švajcarski informator kantonalni o određenim problemima koji su se u njihovoj toj pokrajini javili, gde su informisali građane šta su stavovi političkih stranaka o tom zakonu, pitanju ili čemu što treba da se donese. I tu je glasački listić koji kaže takođe šta, ovo je naravno za federalni oblik vlasti, tu je, pitaju građane šta oni misle o tom pitanju i nakon tako sprovedenog referenduma, oni ih imaju na svaka dva meseca otprilike, se grade klinički centri, stadioni, ulice i tako dalje. Dakle, radi se o jednoj vrsti neposredne demokratije za koju se Srpski pokret Dveri zalaže. Mi imamo jedan program koji smo napravili pre 3 godine, on se zove Promena sistema. I u toj promjeni sistema, u delu koji se bavi demokratijom, smo upravo to rekli, da je Srbiji neophodna promjena izbornog sistema, jer ovaj sistem je neodrživ. Preko 70% poslanika u Skupštini Srbije potiču iz Beograda. Dakle, vrlo je malo ljudi iz devastiranih područja kao što je jug Srbije. A osim toga, neophodno je glasanje za ime. Dakle, ko na liste se moraju otključati. Ne može šef partije da odlučuje koji je redosled na listi, pa će tako i proći u parlament, što dovodi do partokratskog upravljanja, do korupcije, do svega što imamo kod nas, do borbe na život i smrt da se bude na više mesto. Pustite neka građane odluče. Mogu da budem 250. Ili da bude neko iz moje stranke na nekom mnogo niskom mestu, ali ako građani glasaju za njega, ako iz njegove sredine dobije glasove, on će ići u parlament. Dakle, mi se zalažemo za to, a kada se radi o decentralizaciji, neophodna je neposredna demokratija na lokalu. Neposredno je vratiti referendume. Znači, nije normalno da se jednoj lokalnoj samoupravi, evo gospodin Bogdanović je jako dobro upoznat od uzimanja aerodroma, građani se sećaju, ja sam tada preuzela gradsku organizaciju Dveri Niša, imali smo čitavu jedan pokret za vraćanje aerodroma Nišu. Međutim, nije vredelo. Lokalni odbornici su svojim glasanjem bez truna srama odlučili protivno interesima građana Niša. Imamo seriju različitih primjera. Dakle, evo sada se urbanistički, investitorski urbanizam, seku se čitave šume, gradi se u gradu potpuno bez plana, o tome niko ne odlučuje, o kanalizaciji. Dakle, pitajte građane šta im treba. Ne može ni jedna vlast, pa ni izvršna, a pogotovo ovdje lokalna vlast koju mi nismo birali, ili gradonačelnica koju također nismo birali, da lično sama odlučuje poput diktatora, ali što kaže, to su paralelizmi, gospodin Bogdanović, da odlučuje šta je Nišlijama važno. Mi smo imali jedan pokret, Nišlije da se pitaju. Dakle, mora pitati Nišlije za njihove pare šta hoće da se gradi. I decentralizacija, naravno, pored lokalnog aspekta, ima i taj državni aspekt. Dakle, ne mogu sve da se oduzmu svi prihodi od lokalne samouprave i da porez na dodatu vrednost koju mi plaćamo ide za Beograd i da nam onda oni određuju koliko ćemo dobiti. Dakle, to je nedopustivo. Ili da kao što smo otkrili, Fiskalni savet dao sve podatke, da je u prošloj godini oko 500 miliona evra potrošeno iz tekuće budžetske rezerve. Dakle, to se troši samo za izuzetne situacije, vanredne slučajeve, poplave, zemljotrese, ne daj Bože. Oni su to potrošili tajno.
kao što sad planiraju da potroše tajno sredstva za nacionalni stadion i Expo centar milijardu evra. Dakle, to su sulude stvari koje su ovu zemlju zaista dovele do jednog ekonomskog sloma, do gubitka suvereniteta, a s druge strane, decentralizacija je nešto što je posledica postojanja dubokog problema regionalnih razlika. One su u Srbiji najveće u Evropi, time sam se takođe bavila i gledala. Dakle, procenat regionalnih razlika najveće. Nigde nemate toliku razliku kao kod nas između juga Srbije. Evo danas promaših ulaz u Niš, pa sam otišla čak do Leskovca. Dakle, ljudi se sa severa zgranjavaju kad vide kakva su sela, da nema puteva, da nema kanalizacije, da ljudi koriste septičke jame u 21. veku. Dakle, to su nedopustive stvari, a novac se stvara ovde. Prema tome, građanima Niša da se vrati njihov novac, to je najbitnija poruka. Uh-huh. Šta vi kažete, biste dodali nešto na temu decentralizacije? Vi ste je načeli, ali možda imate nešto... Da, ja sam rekao par reći o tome, pa reći ću još ponešto da pojasnimo građanima. Najpre hoću samo da kažem, vezano za ovo što je profesorica Kerković rekla, za više tih pitanja o kojima postoji saglasje. Naravno da ima više tih pitanja, nego sam ja govorio da su to tri pitanja koja su pravila najmanji zajednički sadržalac za razgovore o okolici. Da, jes. Ali da ne bude zabune, pošto je pomenuto to pitanje sankcija Rusiji, Narodna stranka ima tu apsolutno jasan stav. Ne samo Rusiji, nikome ne možemo uvoditi sankcije. Mi moramo po tom pitanju znati, mi smo bili država koja je bila pod sankcijama, mi najbolje znamo šta su sankcije. S druge strane, 100 puta smo bili u prilici da na svojoj koži vidimo da u stvari sankcije nikako ne pogađaju tu državnu oligarhiju, a ne pogađaju samo običan narod. Znači, Narodna stranka se inače zalaže za neutralnost i u politici, I po pitanju vojne neutralnosti. S te strane smo i protiv svake vojne intervencije koja nije odobrena u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. Ne možemo mi oko toga da se izjašnjavamo na taj način pod pritiscima, po svaku cenu i tako dalje. Tu treba zauzeti jasan, suvereni stav, imati svoju doktrinu vođenja nacionalne politike i tu nema razgovora. Hoću da kažem ovo po pitanju decentralizacije, samo da bude jasnije. Recimo, ta regionalna privredna komora Niš, ona je bila veoma važna za privredu ne samo Niša, nego Topličkog, Nišavskog i Pirotskog okruga. Ja taj sistem poznajem odlično, a znam i svetske regionalne sisteme regionalnih i drugih privrednih komora. Nigde se nije desilo ovde što se desilo kod nas, da nas naprosto ukinu. Da li bi to bio jedan od vaših ciljeva vraćanja? Apsolutno, apsolutno. Nišu mora da se vrati regionalna privredna, zato što od nje ima mnogo koristi. Ne samo što je ona advokat privrede, ne samo što ona u toj sublimaciji moći hiljada privrednika kao predstavnik njihov može da razgovara sa bilo kime u ovoj državi, nego i zato što se preko nje može da aplicira prema mnogim svetskim novčanim fondovima koji znače pospešavanje privrednog razvoja. A ako nemate pravni subjektivitet, vi to ne možete. Nemate pravo. Vi nemate legitimaciju da to uradite. Zašto je to uzeto? Nikome to nije jasno. Evo profesorica je rekla po pitanju te regionalizacije. Pa svuda u svetu se prepoznaju regioni. I oni jesu subjekti. S druge strane, ova devastacija juga Srbije, pa to je stvarno strašno. Recimo, ja se sećam koliko juče u svom prvom odborničkom mandatu Novi Sad je imao tek nešto malo veći budžet od Niša. Danas je on 3,5 puta veći od Niškog budžeta. A nismo pomenuli nešto što je važno kada pričamo i o budžetu i o ekonomiji uopšte, a to je da je jedan od najvećih razloga koji sad se posebno ističe u toku kampanje, da je veliki razlog za to upravo kriminal i korupcija. Kako se boriti protiv toga? Mislim da je to jedan od najvažnijih prvih koraka, ali jedan od najtežih. Pa kako krenuti i koliko mislite da jeste
kriminal i korupcije razlog za ovu potrošačku bedu koju imamo, koji ste i vi pričali kao profesorka ekonomije i računali koliko bi nas koštalo da svako jutro jedemo burek, koliko dugo bismo mogli za ove plate da ga jedemo? Da, pitanje vam je dobro, samo bih dodala još nešto, na, zaista ovo su vrlo duboke teme i sva, uvijek naviru neke vremen. Nove. Tako je. Po pitanju pravilnog regionalnog razvoja, mi smo u našem programu predvideli da se konačno u regione treba da izmeste ministarstva. Zbog čega su sva ministarstva u Beogradu? Nišu je neophodna industrija, povratak industrije, stvaranje kooperanata na selu, domać. Mi tražimo da se ministarstvo privrede i industrije dovede u Niš ili ministarstvo socijalne politike i zapošljavanja. Dakle, ali nama mi do sad nismo imali ni ministra. Ah, to je posebno pitanje. Da. Imaćemo. Dakle, ući ćemo mi u vlast, imaćemo i ministre. Ali nisu bitni ministri. Bitne su institucije. Bitno je da ovde dođu institucije, da sa njima dođe infrastruktura. Dakle, to su sve jako bitne stvari. A što se tiče pitanja koje ste pomenuli, a koje čini mi se alfa i omega svih naših problema, to je korupcija koja je nezauzdana i koja je očigledno i generisana sa najviših nivoa moći, odnosno tolerisana i generisana. Za uništenje korupcije je potrebna politička volja. Ja vrlo često želim da citiram jednu moju omiljenu političarku, Goldu Meir, koja je rekla, nju su zvali najvećim muškarcem u vladi. Ona je rekla, kaže, ako želite da imate državu iz koje vaša deca neće odlaziti, u koju će se vaša deca vraćati, neophodno da učinite dve stvari. A to je da korupciju tretirate kao izdaju, da korumpirane političare tretirate kao izdajnike, a da tri profesije budu najplaćenije. To su učitelj, vojnik i lekar. Dakle, ne treba mnogo, ali je potrebna politička volja. Kod nas je korupcija došla do najnižih nivoa. Dakle, da se razumemo, imala sam jedan duel sa ministrima u Skupštini i oni su rekli kako vi govorite o ograničenju. Uništi korupciju nije moguće, ona postoji od pamtiveka i to je zapravo zloupotreba javnog položaja u privatne svrhe. Dakle, to postoji od najnižih nivoa do najvećih. Ali naš problem je sistemska korupcija, dakle da je danas postalo potpuno uobičajeno da neko koji je na položaju, on to koristi da bi zapošljavao svoje, da bi krao. Mislim, ja koristim vrlo otvorene izraze. Potrebna je politička volja. I mi smo u našem programu, to sam upisala i imali smo jednu raspravu o tome, da li je to moguće. Ja tvrdim da je moguće. A to je da ne samo da budu u našem programu promjena sistema, smo predvideli ispitivanje porekla imovine, ali ne ovako kao ovim zakonom što je predviđeno da se svima nama ispituje imovine. Dakle, neophodno je ispitati bogatstva. Odakle bogatstva? Odakle i to i srodnika u pravoj liniji i pobočnih, dakle, ispitati, oduzeti i oporezovati nezakonito stečena bogatstva, znači uvesti krivično delo nezakonitog obogaćenja i nakon toga uvesti za ubuduće krivično delo, da krivična dela koja su najteže sankcionisana protiv privrede, sankcionisana sa 10 godina zatvora za koje niko nije odgovarao decenijama, ne zastarevaju. Dakle, ovo što se desilo Srbiji je ekonomski genocid nad narodom, ekonomski zločin. Ako zločini genocida ne zastarevaju, ako ne zastarevaju krivična dela protiv čovečnosti, a zašto bi zastarevala ova krivična dela kojima se uništava ekonomska osnova nacije? Dakle, mi smo za ovih 20 godina izgubili ne zna se koliko milijardi. Mi smo osiromašeni kao nacija. Znači, ljudi su pred... Dakle, svako od nas, ako ne primi jednu platu, je pred bankrotom, složit ćete se. Bilo ko, a neko ne preživi ni sa platom koju prima. Znači, dotle smo dovedeni. A s druge strane, imate legiju milijardera koji su, rekla sam, kako stekli sva. Dakle, ja ne razumijem zbog čega to ne bi ispitali. I onaj ko se ne bude zato zalagao za ispitivanje korupcije, on ne želi ni novu ekonomsku politiku. Nije moguća nova ekonomska politika bez drastično kažnjavanja, ja bih rekla, bez iskorenjivanja korupcije. Ukoliko god je moguće. A to je put. Dakle, nažalost, to je put. Moramo da vidimo odakle nekom koji je jednu siromašnu opštinu vodio milioni, milijarde i nekretnine. Dakle, to nije normalno i tome se mora stati na put. I mi ćemo se zato zalagati. Da li se slažete? Imate li još neku ideju? Imam. Slažem se u velikom delu gotovo sve sa izrečenim. Ja tu temu dobro poznajem. Ja sam bio kriminalistički detektiv i ta pitanja su mi vrlo poznata i ima rešenje za to. To je kompleksan problem, ali i ne može se ovako izreći u nekoliko minuta, ali rešenje postoji.
treba promeniti sistem. Znate kako? Što kaže profesorica, vi to imate u svakoj državi. Svaka država ima mafiju, ali je opasno kad mafija ima državu. I to se ne sme dozvoliti. Promenom sistema ovakve stvari se mogu urediti. Ja sam hteo, pošto vidim da pogledavate na sat, hteo sam da kažem, evo, da preduhitrim profesoricu i da je ukradem šov, da je uzmem temu. Može, može, izvolite. Pogotovo što ste bili kriminalistički inspektor, trebat ćete nam. Da je uzmem temu. Znate kako, niko ovde ne priča o školstvu, aman, ljudi, zaman. Pa, Dositej je govorio, država počiva na školstvu. Dakle, ne na policiji, na vojsci, nego na školstvu. Ne znam da li nas sad slušaju oni koji su u tome zato što su sad dobili po 1000 dinara i po 10.000 dinara, ne znam koliko im je sad važno. Znate kako, školstvo ima grdne probleme, počev od toga da ima ne znam koliko izdavača, da su različiti programi, da se u različitim školama, već u osnovnim školama, uče različite stvari, to je nedopustivo. Da nisu besplatni udžbenici. Vi mislite da je niš toliko siromašan da, ili jug ceo da ne može da ima besplatne udžbenike? Slušajte, mi moramo omogućiti besplatne udžbenike za sve đake, a ne samo za beogradske đake. Pa na šta to liči? To je stvarno jedan nonsens. I to najbolje govori o toj beogradizaciji cele države. Ali ima krupnih, ozbiljnijih problema. Za udžbenike ćete se nekako i dovijati i uzeti polovan, ali vi imate problem gde je sve urušeno do toga da nastavnik, učitelj, profesor nema nikakva prava na svom radnom mestu. Da se, recimo, neki delikventni učenici, njima se apsolutno ništa ne može. Naravno da ne treba ništa ni da bude upereno prema njima, ali prema njihovim roditeljima svakako. Jer vi sada, to se mora se urediti zakonom da ako đak nešto uradi učitelj u školi, njegov roditelj mora prekršajno da odgovara. A ne da ide na savjetovanja pedagogu, psihologu i tako dalje. Pa imate probleme recimo sa tom inkluzijom, sa đacima sa posebnim potrebama, s njima ne rade stručni ljudi. Oni su u istom tom odelenju gde su đaci koji na drugačiji način mogu da prate programe, a onda učitelj se posvećuje i jednom i drugima i ne zna kome pre, ovamo na nestručan način. To ne odgovara ni jednoj ni drugoj grupaciji. S njima mora da rade defektolozi i to ozbiljni stručnjaci i država mora da odvoji pare da se to tako radi. Ili neće valjda učiteljica da radi fizičko sa đacima. Nego će to da radi. A pazite, to izgleda kao nije veliki problem. Problem je veliki. Jer kad je moja generacija bila u tom uzrastu, tad nam fizičko nije bilo ni potrebno. Jer mi smo bili ceo dan napolju i igrali smo se svih sportova mogućih. Danas kada su đaci za telefonima, pred svojim telefonima i računarima, pa njima naravno da je neophodno da neko stručan radi sa njima fizičku kulturu. Ali u Nišu, na primjer, nemamo ni mesto gde bi radili. Jer iz toga, dozvolite, iz toga se posle rađaju bolesti poput dijabetesa, dečje gojaznosti, ne znam čega sve ne. Dakle, škola se najpre u svakoj državi mora da se uredi škola. Od toga potiče sve. Imate ono čuveno još iz stare Grčke, ako Atinjani ne budu imali krojače, Bože moj, Atinjani će ići goli. Ako ne budu imali obućare, pa ići će bosi. Ali ako ne budu imali učitelje, neće biti Atine. Samo i bit će idiota samo. Pošto imamo mnogo malo vremena, volila bih samo za kraj da se malo dotaknemo izbora i ove kampanje. Ne same kampanje i toga kako ona trenutno izgleda, vidimo svi da
ne izgleda dobro, ali da nam je takav, da nam je sistem možda ovaj izborni još gori nego kampanja, ali ne znam da li ste vi videli, ja sam videla mnogo ovaj anketa sa građanima koji sami u kameru priznaju da su jako nezadovoljni, da žive jako loše, a na pitanje da li će glasati, sami kažu za koga će glasati, a to je za ovaj isti ovaj sistem u kome loše žive. Kako se izboriti sa tim, pored ucenjenih glasača koje imamo, da li su možda ovo još teži ovi slučajevi, da tako kažem, građana koji sami shvataju da žive loše, sami su nezadovoljni, ali bi opet dali poverenje istim ljudima? Postavili ste mi teško pitanje za koje mislim da moja struka teško da može imati odgovor, da neka druga struka bi trebala da da odgovor na to. Ja bih rekla da nisu građani zato odgovorni, jer ovo je jedan duboko projektovan i jako dugo planiran na osnovu iskustva ovoga ko želi da upravlja čitav, odnosno ko upravlja ovom zemljom prošlih 11 godina, a to je gospodin predsjednik koji je sada nosilac i lider izborne kampanje SNS-a, mada nije u kampanji, jer predsjednik svih građana. Ali taj paradoks i ta abnormalnost ovog sistema potiče od ozgo. I spušta se na najniži nivo, jer ovo je jedan duboko klijentelistički korumpiran sistem koji počiva na tom klijentelizmu u rimskom smislu reči, kada je svaki njihov političar imao hiljade onih kojima je davao hranu i oni su služili da idu iza njega. Dakle, to tad postoji. To nije izmišljeno sada, ali je ovaj sistem doveden do savršenstva. Njega je jako teško srušiti. Dakle, opozicija ima jako tešku ulogu, ali opozicija mora da zna da je vreme ovom sistemu prošlo i građani još više to treba da znaju. Dakle, mi ćemo na ovim izborima pobediti, jer vreme Aleksandra Vučića i SNS-a je prošlo. To građani osjećaju i vide kod otvore frižder. Ne treba ja da im pričam o brutodruštvenom proizvodu, o tome da domaći izvoznici izvoze sa 3%, a plaćaju budžet 65% budžeta učestvuje domaća privreda. Dakle, to nisu podaci. Samo otvorite frižder, drage nišlije, i vidjet ćete gde vas je doveo ovaj režim koji je govorio o sebi kao o ekonomskom tigru, da smo najmoćniji u Evropi. Dakle, to je jedan... Ja nemam, kako bih rekla, srpsku reč, ima jedna engleska reč, ona se zove gaslighting. To znači da vi toliko sluđujete svoju žrtvu, da iskrećete mozak time da pričate laži, da ona na kraju te laži poveruje. Čini mi se da je i ovaj norveški sindrom tako isto, da vi počnete da volite kao žrtva svog siledžiju koji vas maltretira sve vreme. Zbog toga kažem, ja to ne umem da objasnim, ali ono što hoću da objasnim je da je vreme ovog režima prošlo. Jer oni su se izdavali kao patriote, doveli su nas do nacionalnog sloma, da mi sad razgovaramo o tome hoćemo li kršiti ustav. Dakle, oni su potpisali i briselske sporazume kojim su sa Kosova i Metohije sve ove institucije odneli. Oni su potpisali Vašingtonski sporazum sa Trumpom u onom užasno nedostojanstvenom činu kada on sedi ispred Trumpa kao đače prvače, a onda priča šta mu je sve rekao. Oni su doveli do de facto praktično francusko-nemačkog sporazuma. Dakle, potrebno je samo potpis, a po Bečkoj konvenciji nije ni potreban. Dakle, mi razgovaramo o predaji 12% naše teritorije, dotle su nas doveli, a s druge strane taj ekonomski tigar je doveo dotle da mu je polovina građana na granici siromaštva, a četvrtina nema 3 obroka dnevno. Pa gde smo mi to došli? Dakle, ovaj sistem nema budućnost, on će se i dalje boriti, to na život i smrt, jer oni će braniti svoje privilegije, stečene nezakonito. Oni su, naravno, to je rađeno sistematski, najprije su okupirali medije, lokalne, vi znate kako su pokupovani lokalni mediji. 90-ih smo imali lokalne medije, sada to nemamo, vi znate kako preživljavate. Potom je išlo se, ovo što kaže gospodin Bogdanović, prosveta urušena potpuno. Kada oduzmete jednom narodu obraz, obrazovanje, vi mu oduzimate obraz. Dakle, svi ovi problemi. Evo samo još jedan detalj za kraj. Dokle oni idu? Znači, govore o patriotizmu, o želji da građanima bude dobro. Mi smo 5 zakona predali u skupštinsku proceduru avgusta meseca. Nijedan od njih nije došao. Tek kada je... nije došao u proceduru. Tek kada je bio masakr u školi Vladislav Ribnikar, tada su uplašeni onim što se desilo i onim provalom nasilja, oni su pustili svaku od poslaničkih grupa da obrazloži jedan od svojih zakona. Ja sam obrazložila zakon o besplatnim udžbenicima, to je bio mart mesec. Niko, dakle, tražili smo besplatne udžbenike za svu decu u Srbiji i tražili smo da udžbenike sa nacionalnom tematikom konačno štampaju domaći izdavači. Samo to.
izmenu zakona o udžbenicima. Niko iz vladajuće nomenklature nije podigao ruku za taj zakon. Isto se desilo ovde posle na lokalu. Dakle, lokal je, odnosno gospođa Sotirovski je imala novac da plati 1.000.000 evra za odštetu oštećenom da, prevozniku na osnovu sudske presude, gde je direkcija za javni prevoz u očito koruptivnom ugovoru izgubila. Dakle, i tek će se dolaziti te rate za plaćanje, čini mi se da ima oko 5.000.000 evra ukupno. Dakle, za to je bilo i to je doneta odluka. Ali za besplatne udžbenike nije bilo. Ja sam 4 akta kao narodni poslanik podnosila gradskom veću, gradskoj skupštini, gradonačelnici. O tome nije bilo reči. Nakon toga su pustili neki besplatan prevoz za niške đake. Dakle, to je takav vid korupcije ljudi, da im vi date neku kosku, a ne date im ono na što imaju pravo. Tako da ovaj režim nema budućnost, neka to građani znaju. 11 godina je previše, ova zemlja je došla do svoga ekonomskog, nacionalnog, socijalnog, duhovnog sloma, što je još gore, do sloma prosvete, i mi nemamo dalje. Dakle, ako mi dopustimo prvo ovo što kaže gospodin Bogdanović, francusko-nemački sporazum, pa znate li šta će dalje? Doći će vam do Niša, pa će se odseći Raška oblast, pa će otići Vojvodina, pa će istočna Srbija postati Bugarska. I šta vam onda ostaje? A znate li šta je sudbina naroda koji nema državu? Njegova sudbina je apsolutni nestanak. I to nas čeka ukoliko nastavimo ovako. Eto, to je ono što sam htjela da vam kažem na vaše pitanje. Hvala vam. Ako biste mogli samo i vi da se nadovežete na to pitanje, i šta iz vašeg iskustva, pošto ste bili deo vladajuće koalicije, kako vam izgleda, da li je toj koaliciji uopšte, da li vidite neku šansu opozicije na ovim izborima, i šta iz vašeg ugla, sa kim nikako ne biste? Rekli ste na početku da nikako sa Srpskom naprednom strankom, da li postoji još neko sa kim nikako ne, ili ostavljate šansu da... Znate kako, kad kažete vladajuća koalicija, pa ona ne postoji, to SPS je tu ništa ne bita. SPS je običan prilepak, privezak, i oni su u vlasti samo zbog tih nekoliko mandata, nekoliko funkcija i fotelja. Da ne bude nikakve zabune. Ja sam, kada se razgovaralo o koaliciji sa SNS-om, to je 12. ili tako, ja sam glasao protiv. I to je jedini bio glas protiv na izvršnom odboru. Ja sam znao šta će se događati i, nažalost, to se događa. To su i razlozi zbog kojih sam izašao iz SPS-a. Onog trenutka kada su podržali Vučića za predsjedničkog kandidata kao zajednički predsjednički kandidat, kakav zajednički predsjednički kandidat, kad je to njihov kandidat na istom političkom tržištu. To se može uraditi sa nekakvim koalicijonim partnerom u drugom krugu predsjedničkih izbora, a ne u prvom krugu. Prema tome, tu se ne može govoriti o vladajućoj koaliciji. To je SNS-a. U ostalom, vidjet ćemo šta će biti sa SPS-om. A kako su vaše predviđenja što se tiče vas i što se tiče uopšte opozicije na ovom izborima? Hoću da kažem ovo. Ja sam bio u toj partiji i znam kako ona funkcioniše. Funkcioniše kao i sve ostale partije u toj piramidalnoj strukturi sa vođom na vrhu i samo se spušta naredba po dubini. U Narodnoj stranci se primenjuje visoka demokratičnost u odlučivanju. Prvo se sučeljavaju argumenti, govori se, nadgornjavaju se sa učesnici sa idejama, i posle toga se glasa i to se sprovodi. Dokaz za to da bismo mi kao Narodna stranka sproveli decentralizaciju je taj što mi, recimo, imali smo pre par dana izbornu skupštinu, oformili organe, gradski odbor. Verujte, uopšte listu nije znala centrala stranke. Sve smo to odlučili na skupštini stranke, ovde, među nama. Tako bi se sutra odlučivalo i u lokalnoj samoupravi o Nišu. E, to su važne stvari. Inače, ja bih volio da ohrabrimo glasače. Mnogi su u strahu. Nemojte da se plašite, bre, ništa vam ne mogu. I ne može da bude gore od ovoga, može bude samo bolje, i to mnogo bolje. Neki su učaureni u nekakvim sitnim privilegijama, sitnosobstveničkog interesa, straha. Treba da se ohrabre ljudi i da se skine ova balast sa grbače. Jer ako se to ne uradi, kosovsko pitanje
je bilo pitanje svih dosadašnjih izbora u višestranačju. E, ako se sada promaši, više neće biti. Tog pitanja više neće biti. I na narednim izborima o Kosovu i Metohiji se neće više raspravljati. Ako sada glasači promaše. To je veoma važno. Kosovo nije, Kosovo i Metohija, nije to samo puka teritorijalnost. Znamo šta tamo imamo. Na kraju krajeva, mi kosovski zavet imamo u DNK. To je naša duhovna vertikala. Bez toga ovaj narod ne može da živi, verujte mi. Pa istorija je prepuna nestanaka naroda i država. Nemojte misliti da smo mi Bogom dani i da ćemo uvek postojati ako dozvolimo da nas ovako rastaču. Znači, moramo da stanemo tome na put. Da li vi verujete, samo kratko, kao i gospođa Tamara, u pobedu opozicije? Pa naravno da verujem. Šta, hvala. Ja bih htela da dodam da građani Srbije moraju da znaju da su ovo sudbinski izbori za budućnost Srbije. Tako je. Zbog mnogo razloga. I zbog ekonomije. Ako žele da žive u siromaštvu i dalje, ako žele da gube dostojanstvo i dalje, da ih trpaju u autobuse, da se pitaju hoće li njihova deca otići u inostranstvo, neka ne izađu na izbore i neka glasaju za ove koje su ih do sada vodili. Dakle, bit će samo još gore. Međutim, ja ih pozivam da glasaju za nacionalno okupljanje, odnosno da glasaju za koga hoće ili neka znaju za koga neće da glasaju, ali da izađu na izbore, jer neizlazak na izbore je glas za Srpsku naprednu stranku. Takođe, nevažeći listići su glasovi za Srpsku naprednu stranku. Neka izađu i ja poručujem građanima Niša da je nacionalno okupljanje u Nišu obezbedilo 450 članova biračkih odbora u stalnom i proširenom sastavu koji će čuvati njihovu izbornu volju. Mi smo njihovu izbornu volju sačuvali, govorim sad o Srpskom pokretu Dveri, ali ono je deo nacionalnog okupljanja. Mi smo izbornu volju građana Niša, sećate se, sačuvali na referendumu. Mi smo bili u aktivnoj kampanji protiv referenduma jer smo znali šta će doneti. Mi smo prošle godine sačuvali izbornu volju građana u Nišu, sećate se da nije bilo mnogo izbornih krađa, ali smo mi trčali na svako mesto gde su nam članovi biračkih odbora javili da je bilo problema. A nas tek čekaju lokalni izbori koje ova vlast u Nišu nije smela da raspiše, jer ona zna i snagu opozicije ovde, a zna i kakvo je raspoloženje građana. Dakle, u ovoj bedi, siromaštvu, izgaženom identitetu građana Niša sa ovim feudalcima na vlasti više se ne može živeti. Tako da pozivam građana Niša da izađu na izbore, a oni dobro znaju šta treba da rade. Jasno, mnogo vam hvala što ste bili ovde. Želim vam svu sreću, naravno, na izborima. I evo je od mene poruka građanima da izađu na izbore 17. decembra. I hvala vam što ste nas pratili. Moje ime je Jovana Stojanović.